Sveta Petka je krsna slava Srpske napredne stranke. Rezanjem slavskog kolača i prigodnim ručkom, stranačka slava obeležena je i u opštinskom odboru Srpske napredne stranke u Raški. Gospodi Isuse Hriste Bože naš, ovo ti prinosimo u slavu i čast Svete prepodobne Mati Paraskeve, čiji molitvama primi se milostive žrtvu ovu u nadnebesni tvoj žrtvenik. Sija ti mučenici, že dobre zadoče zvovaše i vječaše sja, molite sja ko Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedino sušna ja. Pisa je liku djeva i mjevo črevje i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, postav kim ja jemu, jego že veličajuše djevo oblažaje. Hristos posredi nas. Hristos posredi nas. Obeležavanju krsne slave u prostorijama Srpske napredne stranke prisustvovali su članovi i simpatizeri, kao i kolege iz drugih političkih partija iz Raške. Članstvo u Srpske napredne stranke čestitku povodom krsne slave uputio je predsednik opštinskog odbora Ignjat Rakitić. Iskoristio bih prvo ovu priliku da čestitam slavu svim vernicima koji slave ovaj dan, Svetu Petku, i naravno svim naprednjacima. Ovo nam je peta slava po redu posle pet godina uspešnog rada Srpske napredne stranke. Mi ovu slavu slavimo u istom maniru kao i do sada što smo slavili, u našim stranačkim prostorijama, skromno obeležavamo, pozivamo sve političke partije, pozivamo sve direktore javnih preduzeća, sve, da kažemo, relevantne privrednike iz našeg kraja, da nam se pridruže, da se malo podružimo, da shvate da smo otvoreni za saradnju u svako doba, da želimo da komuniciramo, želimo da se družimo, i ovo je jedan od načina takođe da pokažemo kako je Srpska napredna stranka zapravo jedna prava srpska partija koja želi da očuva i tradiciju i veru i da se kreće u nekom modernom društvu kako nam sledi naravno u nekom budućem periodu, mislim na ulazak u Evropu i sve ostalo. Srpska napredna stranka nedavno je proslavila svoj peti rođendan velikim kongresom koji je održan u Beogradskoj areni. Predsednika opštinskog odbora u Raški zamolili smo da oceni pet godina postojanja i rada opštinskog odbora Srpske napredne stranke u našem gradu. Iskreno sam zadovoljan s obzirom da je naša stranka nastala pre pet godina kada smo ju oformili, nastala je od ljudi koji se nikada politikom bavili nisu. U poslednjih pet godina smo naučili dosta stvari, mislim da smo dovoljno hrabri bili i vispreni, ako tako mogu da kažem, da se usput učimo mnogim stvarima, mnogim stvarima koje nosi politika zapravo u jednom ovako malom mestu. Neverovatno velika odgovornost imati onakve lidere kakve mi imamo, kao što je gospodin Aleksandar Vučić i kao što je naš predsednik Republike Tomislav Nikolić. To je velika odgovornost i od njih se dosta učim. Ja sam iskreno prezadovoljan. Meni je žao što na proteklim izborima narod nije prepoznao, da kažemo, to o čemu smo pričali, ali naravno bit će izbora i bit će, mi smo sada tu gde jesmo, imamo odličnu saradnju u koalicijnoj vlasti koju trenutno činimo mi sa ostalim političkim partijama, i mislim da nam se ukazala fenomenalna prilika da pokažemo narodu da ovih pet godina što smo pričali to zaista i mislimo, i u nekom budućem periodu mislim da će se to valorizovati kroz te glasove.